Nakon posjete delegacije grada Istočno Sarajevo ruskom gradu Kalomna u Moskovskoj oblasti, posjetu je uzvratila i delegacija iz Kalomne koju su činili zamjenik gradonačelnika Pavel Nikolajević Rodin i rukovodilac Centra za međunarodno obrazovanje Državnog socijalno-humanitarnog univerziteta Kalomna Kostjakova Larisa Nikolajevna. U okviru uzvratne posjete potpisan je sporazum o bratimljenju dva grada i saradnji u oblasti kulture, obrazovanja i turizma, a u prisustvu ambasadora Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Petra Ivancova. Podsjećam prvo i vas i javnost da smo prošle godine posredstvom ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini zatražili adekvatan grad s kojim bi Istočno Sarajevo ostvarilo blisku saradnju i bratske odnose. U tom pogledu, prvo sam obavezan zahvaliti se njegovoj ekscelenciji ambasadoru Ruske federacije u Bosni i Hercegovini, gospodinu Ivancovu, čijim smo evo angažovanjem došli do, za nas evo već sada možemo reći, bratskog prijateljskog grada Kalomna, kojim se opet posebno zahvaljujem što je pristao da sa gradom Istočno Sarajevo ostvari blisku saradnju. U tom pogledu još jednom želim da uputim dobrodošlicu zamjeniku gradonačelnika gospodinu Pavelu grada Kalomna iz Moskovske oblasti, iz Ruske federacije, koji je sa svojom delegacijom ovdje prisutan na području grada Istočnog Sarajeva u Republici Srpskoj ovih dana. Mi smo, podsjećam još jednom, bili gosti u Kalomni prije nekoliko mjeseci i ovo danas predstavlja uzvratnu posjetu gdje konačno potpisujemo saradnju sa ovim gradom i trajno opredjeljenje da sarađujemo u raznim oblastima. Danas smo, osim univerziteta, razgovarali o saradnji i u oblasti kulture, gdje smo konstatovali da ćemo u narednom periodu napraviti i konkretne korake kada je u pitanju naš festival malih scena i monodrama Srpske, kada je u pitanju povezivanje kulturno-umjetničkih društava, književnih večeri i drugih aktivnosti koje možemo na polju kulture da ostvarimo. Mislimo da nam je zadatak da građanima Istočnog Sarajeva i Republike Srpske približimo sve ono što nudi Ruska federacija, Moskovski okrug i Kalomna kada je u pitanju kultura, isto tako i da se pokušamo mi predstaviti kada je u pitanju naša kultura u gradu Kalomna u Ruskoj federaciji. Najviše očekujemo od našeg uvaženog profesora Ljuba Božovića, koji je univerzitetski profesor, koji je s nama bio u delegaciji u Ruskoj federaciji i koji na neki način evo preuzeo obavezu da vodi aktivnosti u pogledu događaja iz oblasti kulture koje očekujemo između dva grada u narednom periodu. Zadovoljstvo potpisivanjem sporazuma o bratimljenju Istočnog Sarajeva i Ruskog grada Kalomna izrazio je i zamjenik gradonačelnika Kalomne Pavel Nikolajević Rodin. Naše srce сегодня наполнено очень огромной любовью, и мы очень рады, что наконец сегодня мы подписали соглашение о нашем побратимстве. Наше сердце су препуњено срећом и љубљу, и јако смо срећни и задовољни што смо ево данас подписали уговор о братимљењу. Мы благодарим наше посольство, посольство Российской Федерации, лично Петра Анатольевича, нашего чрезвычайного посла, именно за ту работу, за ту помощь в организации и поддержке, сопровождении наших двусторонних отношений. Jako se zahvaljujemo i veliko hvala i ambasadi Ruske Federacije u Bosni i Hercegovini, posebno ambasadoru Petru Ivancovu koji je učinio mnogo u ovoj saradnji i pomogao nam da dođemo do ovoga do čega smo došli danas. Еще живы в памяти воспоминания о приезде делегации Восточного Сараева в Российскую Федерацию, в город Коломна. Još su vrlo živa i jasna utisci, jasna sjećanja na ono kada je delegacija grada Istočno Sarajevo bila kod nas u Kalomni. Дорогой наш мэр Ненад сейчас рассказал о том, как они посещали наш город. Наш градоначальник, дорогой господин Ненад, нам мне сад причал о том, как су, и причал вам, как су посетили наш град. Поделился впечатлениями. Поделил с вами свои утиски. Но, как говорят у нас в России, лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. И, как се код нас в России каже, а има и код нас, более е едном видеть, него сто пута слушати. Поэтому мы приглашаем всех жителей, всех наших братьев и сестер посетить Российскую Федерацию, наш город Коломна. И зато мы позываем все люди, всю нашу братью и все наши сестры, да посетить Русскую Федерацию и град Коломну. Наши народы очень похожи и в ментальном плане, и в общем мировоззрении.
Naši narodi su jako slični, počev od mentalnog sklopa do ovih svjetskih pogleda, znači do pogleda na život. Православные устои и обычаи, подкрепленные столетиями нерушимой дружбы. Традиция, обычай, подкреплены ненарушенным сораднем, другарством, веч вековыми. На нашей территории проходит большое количество международных и российских фестивалей. На нашей территории се svake godine održava veliki broj ruskih i međunarodnih festivala. И мы обсуждали с профессором Бажовичем как раз возможность присутствия на наших фестивалях исполнителей, культурных работников Восточного Сараева. И мы с мојуче са профессором Бажовичем разговарали про на ту тему да овај учешća код нас на тим фестивалима и људи из области културе из Источног Сараева. Очень надеемся и уверены в том, что наше сотрудничество в данной сфере будет взаимовыгодным. Jako se nadam i u stvari uvjereni smo da će ova saradnja naša biti na korist, u korist i jednih i drugih. Ruski ambasador u BiH Petar Ivancov istakao je da se odnosi između Rusije i Republike Srpske razvijaju u brojnim oblastima, te da su pobratimski odnosi Istočnog Sarajeva i Ruskog grada Kalomna posebna čast i zadovoljstvo u tim odnosima. Мне очень приятно участвовать сегодня в церемонии подписания соглашения о побратимстве между Коломной и Восточным Сараевом. Ja sam jako poštovan, drago mi je što sam danas prisustvovao ceremoniji potpisivanja ugovora o bratimljenju između grada Kalomna i Istočnog Sarajeva. Отношения между Российской Федерацией и Республикой Сербской развиваются во многих областях. Односи между Русской Федерацией и Республикой Сербской се развивают в многих областях. Побратимские отношения между городами – это особая часть этих отношений. Побратимские отношения между городами – это особая часть и задовольство в этим отношениях. Это область, где духовно, культурные взаимоотношения наполняются практическим содержанием. То су они односи, где се овај духовно и такви братски односи се у ствари овај допуњавају све ове односе који већ постоје. И сегодня как раз сегодня вот эти дни, когда здесь находится делегация Коломны, они происходит наполнение наших общих отношений практическим содержанием. И, значит, овај боравак ових дана делегације из Коломне је у ствари практична примјена ових наших садржаја, овога што смо до сада чинили и чинимо. Я смог убедиться, что приезд сюда делегации Коломны – это не просто официально административное мероприятие. Я сам также могу речь убеден сам, да долазак делегации из Коломны не ово само званчан прием. Достигнуты конкретные договоренности о сотрудничестве в области культуры, образования, науки, туризма. Вецу, ево за ово кратко време достигнути резултати u oblasti, u saradnji, u oblasti obrazovanja, turizma i tako dalje. Ja думаю, što сотрудничество в этих областях полезно будет как для жителей Коломны, так и для жителей Восточного Сараева. И сигуран сам да će ova saradnja biti na korist, u korist i jednih i drugih, kako Kalomne, tako i Istočnog Sarajeva. U okviru posjete ruske delegacije potpisan je i sporazum o saradnji Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Državnog socijalno-humanitarnog univerziteta Moskovske oblasti u gradu Kalomna. Želim da izrazim zadovoljstvo što smo danas bili u prilici, mi na Univerzitetu na Istočnom Sarajevu, da ugostimo gosta iz Rusije i potpišemo sporazum o saradnji između Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Državnog socijalno-humanističkog univerziteta iz Moskovske oblasti. Naš strateški interes nas na univerzitetu jeste i dalje da se ova saradnja intenzivira i u narednom periodu
и надеемся, да, чему томе успеть. Но мы надеемся, что это сотрудничество внесет большой вклад как в дружбу, так и в развитие образования, науки и других отраслей и областей. I naših dvih strana. Nadam se da će potpisivanje ovog dogovora, ovaj dogovor o saradnji, biti od koristi i našim studentima, profesorima, našim univerzitetima, kao i našim državama. В нашем университете 10 факультетов, все они практически соответствуют вашим факультетам, поэтому мы надеемся, что мы найдем очень много общих точек соприкосновения и что у нас будут такие хорошие планы и хорошая реализация этих планов. Наш университет имеет 10 факультета, и в сущности все 10 факультета отговара овим, кое ви имате овде на вашем университету. И баш из тог разлога се надамо да ће ова наша сарадња бити расширена и јако плодотворна. Я хочу поблагодарить от имени нашего руководства, руководства вашего университета и руководства вашего города за приглашение, за возможность такой дружбы. Я хочу да се захвалим у своје име, име свих из мог града и университета, нашем ректору и нашему университету и граду на позиву и могућности да на оваквом дружењу и на сарадњи који ћемо имати. И мы надеемся, что настоящими побратимами будут как наши города, так и наши университеты. И я се надам, да ћемо стварни побратими бити, исто као што ће бити наши градови побратими, тако ће нам университети бити побратими. Potpisivanje međuuniverzitetskog sporazuma Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Državno-socijalno-humanitarnog univerziteta Moskovske oblasti u gradu Kalomna plod je sporazuma o saradnji gradova Istočnog Sarajeva i Ruskog grada Kalomna koji su u novembru prošle godine potpisali gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković i načelnik Ruskog grada Kalomna Denis Lebedev. Vi kao što znate, grad Istočno Sarajevo podržava Univerzitet u Istočnom Sarajevu, pomažemo njegov razvoj i evo i ovaj današnji događaj je u tom smislu. Mi se zahvaljujemo i našim gostima na zaista velikom gostoprimstvu koje su pokazali kad je delegacija Istočnog Sarajeva bila u gradu Kolomnu i u Moskvi. Također se zahvaljujemo i ambasadi, Ruskoj ambasadi, odnosno ambasadi Ruske federacije u Bosni i Hercegovini, jer su omogućili da se ova saradnja uspostavi, a siguran sam, s obzirom na kompatibilnost grada Istočnog Sarajeva i Kolomne, da ćemo nastaviti saradnju i u oblasti obrazovanja, kulture, turizma i drugih zajedničkih, da kažem, djelatnosti koje su interesantne i za grad Istočnog Sarajeva i Kolomnu. U okviru zvanične posjete gradu Istočno Sarajevo, ruska delegacija iz grada Kalomna obišla je i vojničko spomen groblje Mali Zejtinlik u Sokocu i položila vijenac stradalim srpskim vojnicima u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Delegacija iz grada Kolomne, poštujući istoriju stvaranja Republike Srpske, a veoma prateći i post-dejtonska dešavanja u Republici Srpskoj, došli su da se poklone sjenama žrtava heroja proteklog odbrambenog otadžbinskog rata koji su dali života i stvorili Republiku Srpsku. Oni su danas ovde na vojničkom spomen groblju Mali Zejtinlik i da se konkretno na licu mjesta upoznaju šta se to dešavalo na prostoru Sarajevsko-Romanijske regije u ratnom periodu, a i na širem području Republike Srpske. Naši braći Srbi takođe odvažno i hrabro sražались na poljah Второй мировой войны. Naša braća Srbi su također jako hrabro nosili u toku drugog svjetskog rata. I u Rusiji takođe bituje mnenje, jedan iz gospodari i gospodarstva rusijskog skazal, što u Rusiji je dva sajuznika, to armija i flot. I također su stradali mnogo u drugom svjetskom ratu i postoji u Rusiji jedna priča, kaže da Rusija ima samo dva saveznika, to je armija i flota. No u Rusiji je i treći sajuznik, to Srbi. A Rusija ima i trećeg saveznika, to su Srbi.
и православные вот обычаи, устои, подкрепленные многовековыми, столетними, нерушимыми дружескими связями, это подтверждают. И наше нераскидиво prijateljstvo koje traje već vijekovima i nikada narušeno, u suštini nam potvrđuje sve to. I naša tradicija, pravoslavna tradicija, kultura i običaj. Мы знаем, что и в этом святом для всех сербов месте захоронены наши русские солдаты. Мы знаем, что и на этом святом месте в Республике Сербской да су сохранены наши русские люди. Один наш герой обрел свой вечный покой именно на этой земле. И это один наш герой е управо оставил свои кости, вечный починок е нашел овде на овој земљи. Сербы плечом к плечу с русскими солдатами сражались за свою независимость. Сербы су једни у други леђа, уз леђа са русима, се борили за свою независимость. И защитили ее. И, наравно, заштитили су и сачували су. Ruska delegacija boravila je i na Jahorini, gdje je sa rukovodstvom turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo razgovarala o saradnji u oblasti turizma grada Kalomne i Istočnog Sarajeva. Imali su priliku da se uvjeri u ono što se do sad uradilo, da provozila smo se gondolom i vidjeli su te neke sadržaje koje planina pruža. Razgovarali smo o smještajnim kapacitetima, o planovima za naredno ljeto i sigurno je da tu postoji potencijal za dalju saradnju. Evo, mi ćemo da vidimo sada na ovom sastanku i šta će to da bude sfera. Mi se nadamo da će tu da bude, da se ostvari saradnja i odnosno da pokušamo dogovoriti početu tur operatera iz Rusije, jer svako to je nama interesantno područje, jer broj dolazaka i noćija gosti iz Rusije se iz godine u godinu uvećava. Sigurno to za nas potencijalno tržište i svakako da ćemo poraditi na tom pitanju. Когда Игорь был у нас и презентовал нам, соответственно, это место, мы представляли себе, что здесь может быть? Когда Игорь был у нас и представил нам то место, мы сам могли да предпоставим, что нас то чека. Но, как говорится, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Але, как все каже, более одно видеть, него 100 пута слушати. И мы находимся под большим впечатлением. Мы не ожидали, что настолько высокий уровень, который реализуется здесь, в этом месте. Зато смо мы сад под великим утисцима, jer se nismo nadali da je tako, da se ovo mjesto nazva tako visokom nivou. У этого места очень большой потенциал. Ovo mjesto ima jako veliki potencijal. И у нас в России есть очень много людей, которые любят выезжать в Европу, кататься на лыжах. И код нас в России постоит много людей, кои яко воле да мало иду в Европу и да се скијају. И о данном месте, я думаю, что не все слышали. И мислим да нису сви чули за ово место. И нашей прямой задачей и святой обязанностью является донести эту информацию до российского потребителя. И наш задаток и света обавеза је да информација о овом месту донесемо до сваког Руса. Pa ja ću prije svega podsjetiti javnosti vas da ova gradska uprava na čelu sa mnom je na početku ovog mandata se odlučila da ćemo voditi politiku otvorenih vrata kada je u pitanju grad Istočno Sarajevo, želeći da imamo što više prijatelja i u regionu i u cijelom svijetu. U okviru takvih naših aktivnosti i planova mi smo došli do momenta kada smo željeli da imamo prijateljski grad u Ruskoj federaciji. Još jednom sam obavezan da se zahvalim ambasadoru, njegovoj ekscelenciji, gospodinu Ivancovu, koji nam je pomogao da nađemo adekvatan grad sa kojim ima smisla da gajimo prijateljske i bratske odnose. Mi smo na tragu takvih, da kažem, aktivnosti bili u posjeti gradu Kolomna, potpisali preliminarni sporazum o saradnji dva grada, a evo ovih dana smo u prilici da ugostimo uzvratnoj posjeti grad Kolomna, odnosno njihovo rukovodstvo, gdje smo naš sporazum potvrdili, još jednom učvrstili i dogovorili se o konkretnim koracima u narednom periodu kada je u pitanju naša saradnja. U toj njihovoj trodnevnoj posjeti smo se potrudili da bude bogat program i ono što nas je posebno radovalo je da je veliki dio tog programa bio posvećen saradnji univerziteta u Kolomni i univerziteta u Istočnom Sarajevu, jer je to za nas veoma, veoma bitno i mislim da se tu nazire veoma plodotvorna saradnja i pojedinačno fakulteta u okviru Univerziteta u Istočnom Sarajevu sa fakultetima u okviru njihovog univerziteta u Kolomni. S druge strane, mislim da je
bilo prigodno da evo, upoznamo ih sa našim turističkim potencijalima na području grada Istočnog Sarajeva, sa naglaskom na to da imamo želju da se što bolje predstavimo u Ruskoj federaciji, pogotovo u Moskovskom okrugu, gradu Kolomni, sa svim onim što nudimo kada je u pitanju grad Istočno Sarajevo. Ja vjerujem da će naša turistička organizacija Jahorina naći prostor kako može da sve ovo što mi ovdje imamo, a imamo mnogo toga, predstavimo što ljepše u Ruskoj federaciji. U tom pogledu očekujemo i pomoć našeg predstavništva Republike Srpske u Moskvi, koji se pomogli za posredovanje u takvim aktivnostima. S druge strane, obzirom da se radi o bratskom narodu Ruske federacije, mislim da je bilo prigodno i da razmijenimo određene stvari vezano za istorijske činjenice kada su u pitanju oslobodilački ratovi ruskog i srpskog naroda, pa smo u sklopu takvih aktivnosti obezbijedili da se posjeti vojničko groblje Mali Zejtinlik i da se naši gosti upoznaju sa činjenicama kada je u pitanju građanski rat 90. godina u Bosni i Hercegovini, nastajanje Republike Srpske, nastajanje grada Istočnog Sarajeva i svega onoga što je bitno da se zna za taj period. A dogovorili smo se i da proslavu 9. maja, Dana pobjede, koji je najvažniji datum u Ruskoj federaciji, proslavimo zajedno. U okviru posjete predstavnici ruske delegacije i rukovodstva grada Istočno Sarajevo položili su vijenac na spomenik nekadašnjem ruskom ambasadoru u Ujedinjenim nacijama Vitaliju Čurkinu u Istočnom Sarajevu. Upriličen je i obilazak manastira Svetog velikomučenika Georgija na Ravnoj Romaniji, kao i pravoslavnih hramova u Sarajevu. Delegacija ruskog grada Kolomna pozvala je delegaciju grada Istočnog Sarajeva da 9. maja prisustvuje obilježavanju 75. godišnjice pobjede nad fašizmom, što je prema ocjeni predstavnika gradske uprave Istočnog Sarajeva posebna čast.